Bogat čovjek sedi u svom automobilu i razgovara telefonom. Napolju mlada devojka brzo gura povređeno dete u invalidskim kolicima prema automobilu. Mlada devojka podiže povređeno dete iz invalidskih kolica i počinje da ga stavlja ispod automobila. Halo, pozvaću vas kasnije. Ko je ova žena? Bogat čovjek upravo treba da izađe iz automobila kada mlada devojka otrči na drugu stranu automobila. Gde je otišla? Gde je ta žena? Gde je? Na drugoj strani mlada devojka otvara vrata automobila i počinje da otvara torbu koja se nalazi u automobilu. Počinje da vadi svežnjeve novca iz torbe, jedan po jedan, i izvadi sav novac. Devojka se smejući stavlja novac u svoju odeću, jedan po jedan. Bogat čovjek se vraća do deteta. Mali gospodine, hajde. Na drugoj strani devojka uzima novac i beži odatle. Bogat čovjek pažljivo podiže dete i stavlja ga u invalidska kolica. Kakva je ovo glupost? Da, a ko je bila ona žena? Ona koja te je stavila ispod mog automobila. Gospodine, molim vas, gospodine, molim vas, ne poznajem tu ženu. Ne poznaješ je? Da, šta? U tom trenutku devojka trčeći se vraća. Izvinite, gospođo, šta sve ovo znači? Mnogo mi je žao. Jesi li luda? Ovo je moj sin. Vodila sam ga sa sobom. Onda zašto si stavila svog sina ispod mog automobila? Bila je to greška. Kakva greška? Smirite se, gospodine. Hajde, sine, idemo. Sine, idemo. Hej, polako. Ovo malo dete je reklo da te ne poznaje. Upravo je to rekao. Ah, rekao je da me ne poznaje. Ne poznaješ me? Poznajem te. Sada je u redu, zar ne? Pošto je rekao da me ne poznaje, možeš da ga odvedeš. Odvedi ga i radi s njim šta god želiš. Ja odlazim. Mlada devojka odlazi odatle. Hej, mali. Da, gospodine. Gde živiš? Tamo. Na broju 14. Na broju 14 u istoj ulici? Da, u istoj ulici. Bogat čovjek okreće invalidska kolica i zaključava ih. Sljedeći put nemoj dozvoliti da ih neko koristi. U redu. Čim devojka čuje zvuk invalidskih kolica, odmah počinje da skuplja novac i brzo stavlja sav novac u svoju maramu. Bogat čovjek je iznenađeno posmatra. Gospodine, da li postoji neki problem? Šta? Čiji novac si brojala? Nisam razumela, gospodine. Upravo si rekla da je novac koji sam brojala moj novac. Šta se desilo? Tvoj novac? Da, čekaj da pogledam. Gospodine, šta je sada? Ovo je moj novac, gospodine. Vrati mi moj novac. Šta nije u redu s tobom? Odakle ti sav ovaj novac? Ah, gospodine, ne želim nikakav problem. Ovo je moj novac. Zaista je moj. Sada je dosta. Ne brini. Dok policija ne stigne, sve ćeš nam ispričati. Ne. Gospodine. Priznajem. Sve priznajem. Gospodine, molim vas. Odakle ti sav ovaj novac? Čula sam vas kako razgovarate telefonom i kako kažete da u automobilu imate novac. Zato sam dovela ovo dete prosjaka. Ja sam ga stavila ispod vašeg automobila kako bih vam skrenula pažnju i ukrala vaš novac. Molim vas, gospodine, oprostite mi. Siromašna sam. Uradila sam sve ovo samo da vam skrenem pažnju. Oprostite mi, gospodine. Gospodine, ovo je vaš novac. Ti si ukrala moj novac? Da, gospodine. Ah, daj mi novac. Bogat čovjek jedan po jedan uzima sav svoj novac nazad od žene. Ti si kriminalac. To je ono što si ti. Ti si ništa drugo nego odvratni kriminalac. Gubi se odavde. Mlada devojka beži odatle. Mali, molim te, drži ovaj novac za mene. Zašto je ova žena iskoristila dete da izvrši tako veliku prevaru? Da li joj je bogat čovjek dao odgovarajuću kaznu? Obavezno napišite svoje mišljenje u komentarima. Lajkujte video.